Pozdrav svima, ovo je Suzanin izbor. Sedimo opet u hotelu Heritage, u stvarno lepom ambijentu. Uživamo i u crkutu ptica koje se čuju iz ovog lepog dvorišta ispred nas i iza nas. A ja mogu sa velikim zadovoljstvom da predstavim moju današnju gošću, to je moja draga koleginica, pa i jesmo koleginice, Ivana Đorđević. Ivana Đorđević sa Grand televizije. Hvala puno na pozivu i ovo kad kažeš da sam tvoja koleginica, vrlo mi laska. Stvarno. Jer sam sada prvi put u poziciji da ja budem tvoj gost. Jeste, uglavnom ja sam si bila... ti bila moj gost više puta. Više puta. To su bile jako gledane i epizode i emisije i sve što smo zajedno radile. Ikada što si mi ispričala u eter, to je bilo onako visoko na lestvici onoga što sam radila, da je bilo jako kvalitetno i vredno. Hvala ti što sam danas tvoj gost. Hvala tebi. Ti radiš više poslova, ti si novinar i počela si svoju karijeru kao novinar. Gde reče ono? Počeli smo na BK davnih dana, tamo smo naučili sve što smo znali o novinarstvu, kasnije smo u štampanim medijima pekli zanat, onako trudili se, učili, naučili ovo što ti kažeš da možeš da se pouzdaš samo u svoje radne kvalitete, možeš da se pouzdaš i u to što ja volim da kažem i u izgled, ali to ti samo otvori vrata. Ako ćeš da ostaneš u hodniku, tu se priča o lepoti završava. Ili da citiramo Moniku Belučić, to isto je ovako jako lepa i pametna žena, kaže lepota je problem u dva slučaja, kada žena uopšte nema ili kada ima samo lepotu. Tako da negde u životu shvatiš da moraš da imaš još kvaliteta, da moraš stalno da napreduješ, da moraš stalno da učiš, da te ništa ne bude sramota da radiš, da umeš da zaradiš novac, a prosto što zračiš, što oblačiš i to privlačiš. Tako da mislim da je to negde moja deviza i da to što sam vredna i što želim da radim je zapravo otvorilo mnogo vrata u životu. Ti imaš ćerku, koliko je, 11 godina? 11 godina. 11 godina, da. Tek ulazi u one magareće godine. Mi smo ušli godine. U te magareće godine i ja volim u šali da kažem tata će preživjeti pubertet, mama će možda negde sa nekom čašom na nekom brodu da tako proslavlja te divne godine, zato što su mame nekako uvek na udaru ženske dece i mame moraju mnogo toga da podnesu dok su tate nekako amnestirane, jer njihovo veličanstvo tata. Ali što se tiče materinstva, to je jedna ovako bila moja davnošnja želja koju sam ostvarila, mogu da kažem slobodno, u pravim godinama, tako da meni danas niko ni ne veruje da sam mama. Mnogi misle da ja to izmišljam zbog nekog CV-a ili da prosto to dete ne viđam, ali postoji jedna tajna, evo otkriću je kod tebe, da ja svoj privatni život jako cenim, jako čuvam i da imam čak dva profila na Facebooku, gde imam jedan baš privatni i tu imam samo mame iz vrtića, mame iz škole, familiju i ostale ljude. A što se tiče javnog života, tu nema ništa od porodice, nema ništa od privatne stvari. I ja sam negde to odvojila na samom početku prosto i televizijskog života, jer smatram da ono što je najdragocenije ipak držiš u sefu. Kao žena ženi, a ja volim ženski rod i mislim da je potrebno mnogo, mnogo više razumevanja nivou žena i mnogo više te neke solidarnosti ženske. Evo, veoma solidarno ti poklanjamo od strane Herba Sveta, koji je prijatelj ove emisije, Femisan A i ostali neki proizvodi koji one imaju, svi su potpuno prirodni, ali Femisan A je nešto što svakoj ženi ovo mi treba. Hvala puno. To je fenomenalna stvar. Ovo je fenomenalna stvar i mislim da ovo treba imati pre nego krema za ruke. Tako. Zato što krema za ruke, možda moram da otvorim, ti mi nećeš zameriti. Hvala puno na divnim poklonima. Eto, što je taj Femisan A? Ovo je fenomenalna stvar i mislim ovo što si rekla... Za zdravlje svake žene. U razgovoru smo prethodno ustanovile da imamo iste probleme s muževima. Da. Ne vole da se slikaju za novine. To je za žene da poput nas. Ne vole da se slikaju uopšte. To je za žene poput nas jedan ovako gorući problem, što kažeš ti, toliko kriza u vezi bude zbog tih fotografija koje su nama za posao neophodne prosto. A s druge strane, morate poštujete tog partnera koji kaže neću da se slikam, neću, mene to ne interesuje, to je tvoj posao, meni je lepo sada da ne zamužujem na salašu i da ni jednu sliku napravim. Ne moram. Kažem kako može tako. Može, ispostavi se da može. Ali jednostavno, nađe čovjek način da funkcioniše i ako se tako nešto desi, što kaže jedna gospođa koja više nije živa, kaže brak ti je kao kolač, pa prvi sloj čini med, pa onda idu i oni drugi ukusi. Svaka žena mora lepo da miriše. O, mora da ostavi trag. Da ostavi trag, a to su Economic parfemi. Ja sam čula za ove parfeme. Koristim, da. Ja ću čula si, da, znači, da. Pa da. Čula sam i fenomenalni su, jako se lepo održavaju. Čak sam i par puta dobila baš ovo, tako da hvala ti. Zgodni su za tašnu, meni zgodni je to jako su pakovanje, da, ovi koji su malo onako glomazniji, to je teška tašna pa se to dok ga nađeš. A ovo ti onako staviš u zadžapak i puno ti hvala. Sa kim se družiš?
Moje drugarice su devojke koje nisu iz javnog sveta. Imam naravno i devojka koje sam upoznala kroz posao. Kad kažem devojaka, mene su sve devojke nezavisno od godina, zato što mislim da je jedan lep izraz. To žene i ostalo mi se nekako ne dopada u tom smislu. Mislim da negovati svoja prijateljstva je višestruko korisno. Kad deca porastu, recimo, jednog dana, ja nekako ne očekujem da ja trčim za 5 minuta pažnje mojih unučića, mog zeta, moje ćerke, ljudi koji su moja porodica, nego prosto ja sam ceo život gradila, to što sam rekla, i privatno i poslovno, i svoje vreme. Znači, hoću vreme kad ću da budem sama, ja sam tako vaspitavala dete. Znači, imaš vreme koje provodiš samo sa svojim drugaricama. Ja i dan danas odem na godišnji odmor s drugaricama. Pogledam ja i ćerku, nije problem, ako ti je zanimljivo, možeš sa nama. Ako ti nije zanimljivo, idemo posle svi porodično zajedno. Znači, sve to može da se reguliše ako čovjek ima dobru volju. Za sve što si u životu uradila i što ćeš tek uraditi, potrebno ti je dobro zdravlje. Jedna viroza može da te omete u poslu jako mnogo i zato je moj najdraži pratilac u životu G132 Natural. Evo, izvoli, to je... O, hvala. To je poklon... Ja ću da zavirim u kutiju. International Health-a. Unutra su kapsule koje se uzimaju jedna dnevno ili dve dnevno, zavisi već evo, ja sam našla ovde da je to japanska formula proizvedena u Nemačkoj sa svim standardima Evropske unije. A na našem tržištu. Dakle. Svaka čast. Ovo je suštinski ono što treba svima koji mnogo rade, da tako imaju dobar imunitet, da podnesu. Tako, mi ne smemo biti bolesni. Baš tako, mi nemamo tu privilegiju da možemo da ležimo u krevetu duže od dana i po. To. Hvala ti puno na ovako divnim poklonima. Ja sam posle, kad sam se vratila u novinarstvo praktično, kad sam se vratila za ono zašto sam se školovala, ja sam morala krenem iz početka. I kasnije kad sam čitala neke knjige, shvatila sam da valjda taj presek kad imaš, ja možda nisam izgubila sve, ali sam tu jednu karijeru morala da stavim po strani, a i dan danas kad srećem ljude iz diplomatije, treba im 5 minuta da pitaju da li sam ja možda nekada radila nešto. Jer prosto, kaže, vi niste običan, to se vidi, zato što postavljate drugačije pitanja, pričate drugačije, razgovarate. Ali mi je, recimo, te lekcije koje sam tada naučila i o ponašanju i o, ne znam, odnosu sa ljudima i kako kome prići, kako se ponašati, kako se gde obući, to je ono što sad postoje škole za to, pa deca idu 4 godine ili kako već taj kurs postoji. Češće bi trebalo da, češće bi trebalo. Svi bi trebalo da idu u te škole. Ali prosto nekako se to posložilo onako kako treba. Ja sad kad se vratim na taj period, shvatim da sam ja dobila, zahvaljujući novinarstvu, televiziji, medijima, javnosti, jednu novu šansu da se bavim lepršavim temama. Zato što diplomatija, koliko god je lepa i onako slatka i prihvatljiva, ipak su to ozbiljne teme kad vi zastupate državu. Ja sam, kad sam rodila dete, posle 6 meseci otišla da radim. Ne zato što sam morala, mene nije niko terao da radim. Ja sam organizovala kako će da bude čuvanje, šta će da bude, jer sam shvatila prosto da moja karijera u tom trenutku ide uzlaznom putanjom. I ako taj trenutak ne iskoristim, pa možda za 10 godina opet. Jako mi je drago da si bila gošća u ovoj emisiji. Nadam se ti bilo zanimljivo u Suzaninom izboru. Fenomenalno. Ostaješ i dalje moj izbor. Šta reći, Ivana Đorđević je jedno jako, jako prijatno i jako veliko iznenađenje za mene, zato što je otvorena, zato što je pametna, obrazovana i ima svoj stav. Hvala puno na pozivu, bilo mi je zadovoljstvo prvo da budem tvoj gost, da budem tvoj izbor i na ovoliko lepih reči, ja sad ne znam, sem evo da nazdravimo, možemo s ovim zdravim. Živjeli.